Ja sama sa sobom, ne treba mi nikakvo druženje, nikakvi čajevi. Meni to ne treba, kao što ne treba ni tebi. To ne, prosto mi ne treba. To je tvoje mišljenje. Da, okej. Okay. Tako da, juče nisi ti, si, ok, ti si stvarno, rekla sam ti, stvarno imam dobro mišljenje o tebi i stvarno te cijenim. Ti kapiraš da za 24 sati si promijenila ploču. Ja sad tražim s tim. Da, okay. I to je moja greška. Izvini zbog toga. Ja stvarno izvini. Okay. Izvoli. Ja nisam planirala da to bude tako. Izvoli lagano, koliko god vremena. God šta, ne kažem da moraš. Iskuriraj se. Ja ne mogu tek, vidi, druže, ne mogu da odem. Hoću da se diskvalifikujem u 20. Ne, dan. Ne, ne, glup, mislim, pa mislim ni ne bi serem, mi palo serem, na pamet. Serem, ne bi mi serem. Ni palo na pamet. Ali ja ne mogu sad da, znaš, ne mogu ravnodušno se ponašati. Ne, ne, ja smatram samo da trebaš da uživaš, da se opustiš. Pa nije mi ovo me već, ovo već kurčine, ovo već ukurčine. Radiš šta ti želiš, tako ću i ja. Kao što ti jeste do sada. Mislim, ti ja pričam o druže kao da smo bili u braku 20 godina, pa sad kao, kako ću ja sad? Ne, zato što sam ja postavio tako. Da sam normalno, ja bi to tjero tri pizda materije. Ali ja ne mogu, jer kapiram, ušao ti već malo u glavu. I hoću da ti budem najdonji, da bi se ti bolje osjećala. Ali meni to ne treba. Ja se dobro osjećam ovako. Ti si jedan mali folirant. Ne, ti energetski, ja tebi ne odgovaram. Ti meni? Ne. Druže, posto onoga, pa ja ne bi te pustio život. Ja sam tebi, samo ti je pritisak stvorila. Nema veze. Ne, prosto ne želim. Evo ja biram da ne želim to. Nema da si ti plaši za mene. Ne želim. Dobro. Prosto jednostavno. Smatram, ono sve što sam ti rekla, mislim da... Kako ćemo sad? Ti ne treba niko, ni meni, ni tebi, koji će da ti stvara pritisak. Fuck it, brate. Napravila si pritisak. Imaš tu ljude s kojima se šališ, zezaš, ja isto. Koga mislim da je super savršena. Pa evo, on još malo izlaznoći i on. On ne može da izdrži. On nije pouzdan. Okej, okay. Ide je tako. Ja sam snalažljiva, vjeruj mi. Nikad ja nisam sama. Ja uvijek nađem ono što mi odgovara. Razumiješ? Majke ti. Tako. A ja sam ti baš neko ko ne odgovara. Pa, da. Da. Tako da, kažem ti, ne kada želim moglo, da... Znaš šta me nervira? Kada bi moglo nesigurnosti laži da se pocrni, sad bi te zvao Afrikanka. Dobro. Znaš šta me nervira? Jako si fin i dobar. A ti hoćeš da me unakaziš? Ne. I nervira me uopšte zbog tebe da ispada da sam ja loša prema tebi, a okej, okay, prihvatam, ma, izvini. Bre, prihvatam da jesam si, loša ispala, slažem se i prihvatam to. I ne želim uopšte da, kako ti objasnim, ne želim uopšte da tebe sad neko doživljava na neki pogrešan način zato što sam ja ispala ovako loša prema tebi. Dobro, navikao sam se. Nema šta navikao sam se, žao mi je. Mislim, dobro, dala si mi dva dana nečeg zanimljivog, sa ostalo je po starom. Tako da ne mogu da se vodim sad po tih dva dana. Ne, moram okay da se vodim ovim što je bilo pre, da si anđela koja je... Nešto. Ne, zbog toga ne želim. Kako se beše zove drugačije? Nikako. Zbog ne, toga ne želim. Ne, imaš želim neki F nešto. Ne. Nije zbog Frida, toga nije... Ne želim... Kako? Ne, zbog čuješ li me. Zbog toga ne zbog želim čujem uopšte... Čujem te ja jako. Mnogo više nego što ti zamisliš koliko okay te ja čujem. Zbog toga uopšte ne želim... znači, jako fino ću biti prema tebi ako ti nešto treba. E, hvala. I to je to. Znači, ne mislim naravno na to što si sad pomislio, hvala, nego ovako generalno. Sve drugo, znači, ja zaista vratit ću se na normalno kao što je bilo ranije i nemoj, molim te, evo ja te sad molim, nemoj da očekuješ apsolutno ništa od mene. Jer ja ništa tebi ne mogu da pružim. Ništa. Nemam ništa u sebi što bi tebi mogla da pružim, ni bilo kome ovdje.